Rano je za jaje. Hoćemo. Ajde. Ajde. Prvo domaćin. Pa da. Ajde. To je petao. To je peta. Evo žute što si tražio, što ti se sviđaju. Žutojke. Ajde žutujke, evo i graorke. Jesu to prave domaće koke? Aha. Jeli sad? A, vidiš kako oni istražuju, pa imamo jednu plavu. Jedna plava, vidiš tamo viri plava koka. Nije plava kao što. Pa imamo još jednu žutu. Pa imamo, ajde koke, slobodno. Evo ova je plava, vidiš. A, sivka. Sivkasta. Ajde koko. Pa imamo još jednu gološijanku. Ajde. Krenite. Vidim. Ajde bre. Plaše se. I ti kad bi Novo je. došla u novu sredinu. Pa imamo jednu crvenku. Ajde. Da. I još ove dve da izađu samo i gotovo. Ovako, sad ćemo mi njima da pomognemo. Tako. Ajde i ti lepotice, vidi ovako to. To je to. Dobro došli. Šta je to? Jel on kaže dobar dan? Jeli sad? Bravo, to je prava stvar. Nek su korisne.